Može. Poštovani prijatelji, poštovani pratioci ovog kanala, dobar dan, dobrodošli nam u još jedno druženje. Ja sam po obećanju koje već traje jedno, čini mi se, godinu dana, danas uhvatila našeg kolegu Milorada Miću Krstića i pozvala na još jedan razgovor da razjasnimo zašto neke astrološke karte rade, ne rade, zašto mi mlađi, pod znacima navoda, zašto mi mlađi gledamo neke solarne ingrese. Prethodni video koji smo imali, odnosno prethodni intervju s mojim kolegom je zaista bio poprilično dobro propraćen i ja mislim da se i Miće iznenadio kada je čuo da je bilo 170.000 pregleda na prethodni Mićo, tvoj i moj razgovor na temu šta nas čeka u nekom narednom periodu. Milorad Miće Krstić, dobar dan Mićo, dobro mi došli. Ja sada ovako u javnom razgovoru moram da budem sa Mićom na vi, iz poštovanja pre svega i za one koji Miću možda sada prvi put vide privatno. Mićo, volela bih da si bliže ovako, da te izgrlimo i izljubimo, mislim da se nismo dugo videli. Mićo, dobar dan. Dobar dan. Dobar Mićo. dan, Jovana. Evo mene, kao što smo se kao što ste rekli, pa možemo neke stvari razjasniti od onoga od pre godinu dana, kako sam ja dolazio do tih podataka koji su koji su se ranije dešavali. Tako je. Evo, Mićo, malo smo moram. iziritirali javnost sa onim prethodnim videoklipom i to je dobro. Ja mislim da je Evo, Mićo ja sam najgore. klasičan, ja moram da Mićo, kažem, ja sam klasičan astrolog i volim da koristim klasične podatke. To znači datum, vreme, mesto rođenja. Tako sam smatrao da treba da koristim i za mundanu astrologiju. Mićo, ja Pa moram da sam kažem da nekako mislim da došao. je, Mićo, oprosti što te prekidam, mislim da je Da. najgore kada neko šta god da radi, uslovno rečeno, niti ono na s, niti miriše, i mislim da je najgore kada nešto što mi radimo ne dopire do ušiju ljudi za koje mi radimo, a moraš da se složiš da evo, ja mislim da se ti, ja i još nekolicina polomismo da pomognemo kad govorimo o astrolozima, i to je razlog zašto sam ja Miću izmatretirala danas, to je ovako u nekom našem prijateljskom žargonu, i dovela ovde da nam Miće ispriča šta će da bude. Pa, tako i jeste. Miće, hoćemo prvo da mi vidimo ovaj Titov govor na drugom kongresu 1948. a onda da stavimo kartu i da nam Miće objasni u što on u stvari gleda kada predviđa događaj. Pa, vlada Tito Subašić, koja je osnovana 400, pre 408, možda 47. 48. godine, oni su prijavili Ujedinjenim nacijama novu državu Federativnu narodnu republiku Jugoslaviju. I prihvaćeni su od strane Ujedinjenih nacija za datum 31.1.48. u 24.00. To je zvaničan podatak koji stoji u Ujedinjenim nacijama. Ja ne znam, davno je to bilo, ja sam dobio taj podatak i na bazi tog podatka sam najavio te događaje koji su se kasnije desili. Eto, nijedna država koja je u znaku strelca nije se pokačila sa Australijom koja je u znaku bika. Nikada se to nije desilo, a Jugoslavija se pokačila sa Australijom. To znači da Srbija nije napravljena u znaku strelca, jer kako 29. novembar 1943. koji se uzima kao zvaničan datum, to je samo bila Titova vizija nove Jugoslavije, ali nisu je imala ni noge ni ruke, to znači nije rođena. Rođena je faktički 31.1.48. godine u 24.00 kada je priznata od strane Ujedinjenih nacija. I po tom terminu ona je znači stvorena u znaku Vodolije. Vrlo dobro znamo da je Vodolija pukla 91. godine sa Sovjetskim savezom i sa nama. Eto, to je onaj zvanični podatak koji mnogi astrolozi nisu znali, mnogi, pa čak, mislim, možda je znao jedan deseti deo promila. Da, ako ne i Ne verujem ni manje, to. ako ne i Nije manje, niko, niko tako. nije znao
I ja sam nekako došao do tog podatka, kada sam otvorio, puklo mi je sve pred očima. Onda sam shvatio zašto je sve tako teklo tim redom. Onda se vidi tačno i ta 95. godina, taj, kako se zove, 3. maja je Uran krenuo u retrogradno stanje ili iz retrogradnog stanja, ne mogu tačno da se setim, sad ću da vidim. 3. maja, tada je u stvari krenula propast Republike Srpske Krajine, koju sam ja najavio nekom od njihovih zvaničnika. On nije verovao, on je mislio bit će iskorišten taj Z4, međutim ništa, posle toga, posle tog 3. maja sve je pošlo nizbrdo i pukla je Republika Srpska Krajina. A sve ide prema toj karti iz 46. godine, iz 48. godine, kako sam je ja video i kako sam, kad sam je otvorio, prosto sam bio zabezegnut, u stvari zaprepašćen, kako se sve izdešavalo. Ali kako, ne treba da zaboravimo da je Mile Dupor bio, kako se zove, Titov savjetnik svo vreme. I on je u stvari njemu savjetovao da se ne kaže kada je stvarno napravljena Jugoslavija, već da se to sakrije pod 29. novembrom 43. I tako je urađeno i zato nikad ni jedan astrolog nije mogao da zna šta će da se dešava sa Jugoslavijom. Eto, ja sam to jedan od prvih koji je to najavio. Posle toga lako je razrađivati sve te detalje. Eto, pogledajte i kako se zove i ta SR Jugoslavija je prihvatila da bude naslednik stare FNRJ ili SFRJ. I kao taj naslednik, ona je nasledila i kartu te stare Jugoslavije. Pa sad kad pogledate malo taj, tu 99. godinu i taj rat koji je nastupio, tačno bi videli da je on nastupio baš u to vreme kako je trebalo. Da, eto, Mićo, nas dvoje smo, kartu, pa ćete vidjeti. Prosti Mićo što te prekidam, nas dvoje smo malo pre ovako privatno komentarisali kada si ti dao podatke. Ja sam rekla da Mićo, u stvari te 99. kada je krenulo bombardovanje, s obzirom da nam je Mars vladar karte i u toj karti koju ti daješ je retrogradan, zajedno u 10. kući na vrhuncu, baš je tada kada je počelo kada je krenulo bombardovanje i se dogodio se zapravo taj fiksni krst zatvorio na nebu koji je zaista donao stradanje. Jeste, tako je i bilo i tako sam ja to i otvorio. To se videlo lepo, znate, jaš kako se zove, posle Rambujeva su mi bili neki generali, ja sam tada živeo u Budimskoj ulici i oni su mi dolazili na razgovor preko neke žene koja je bila udovica nekog generala i ona ih je dovela i onda su oni mene pitali, ja sam otvorio tu kartu i pitali su me da li vidim te u posle Rambuja da će krenuti bombardovanje, to je bio, ne znam, oktobar, novembar, zaboravio sam tačno, davno je bilo. I ja sam rekao, ne, ja sam tad stanovao na drugom spratu, pa skočio bi, kažem, kroz prozor, ako to bude bilo sad ovih dana. Pa pitali su, a hoće li biti bombardovanje, ja sam rekao, hoće, bit će na proleće. Znači, ako je to bila 98. godina, rekao sam, bit će na proleće bombardovanje, tada će se otvoriti tamo negde u martu mesecu otvara se aspekt bombardovanja. Da, ja sam gledala taj prolećni ingres za 98. godinu. I krenula je sa tim, tada je Mars ušao, 18. marta je ušao u retrogradno stanje, on ima orbit 6 stepeni, znači posle 6 dana je krenulo bombardovanje. Da. Znači 24. marta 23. i 24. da bi on izašao iz retrogradnog stanja 3. juna, opet 6 dana, znači njegov je orbis, posle 6 dana je prestalo bombardovanje potpisivanjem nekog ugovora, jer treća kuća je aktivirana. Da. Treća kuća potpisivanja ugovora i to je tačno tako se desilo, znači 9. juna je prestalo bombardovanje. Mićo, ja moram da te pitam nešto ovoliko koliko nas dvoje možemo da kažemo sada u ovom trenutku. Šta Srbiju čeka u narednom periodu iz tvog ugla? Pa, ne mogu da pričam najlepše kad ništa ne valja. Nažalost, znači, Mićo. Srbija se nalazi na jednoj velikoj prekretnici, istorijskoj. I tu je problem.
To znači, ja samo ne bih voleo da nam drugi kroje kao kapu, što na neki način to je vrlo blizu. Da ne kažem, ja se plašim ono što sam najavio ranije, da nam preti još jedan rat koji neće trajati dugo, koji će kratko daha biti, ali plašim se da nam ne uđe đutrupet strane u zemlju, pošto smo sve rasprodali, čak i aerodrom, pa sad može da dođe kogo doće. Ali taj neće da dođe zbog ne znam čega, već će da dođe da pobije sve što ne misli kako oni misle. Mićo, I imamo toga sada se u najviše plašim. oktobru, po ovoj tvojoj karti, sada u oktobru imamo solarnu eklipsu, prstenasto pomračenje sunca na mesecu u karti naroda. Pa to je veoma opasan aspekt po narod. Jer narod će verovatno možda i biti za ove sadašnje, ali kako se zove, neće biti Amerika za ove sadašnje. Pa možemo očekivati zbog nekih drugih nameštanja, kao što su pre bili Račak i tako. Tako to da možemo očekivati možda neku vrstu ponovnog rata. Kako ćemo Može mi da se, proći ovu pa zimu? moglo bi da se, pa mi možemo da prođemo, pazite, ne smatram da će biti stradanja u Srbiji. Zmija se obično gađa u glavu. Sve sam vam rekao. Znači, glava može da strada. Da. Mićo, jako su uplašeni ljudi koji žive na A teritoriji uplašen sam Bosne. i ja, I znate, ne samo ja, ljudi. i ja. Mićo, plaše se ljudi koji žive na teritoriji bivše Jugoslavije, plaše se ljudi koji žive u Evropi. Šta možemo da Pa kažemo nema, pa da ovu rat zimu mora da se proleće? proširi, taj rat iz Rusije, iz Ukrajine, mora da se proširi dalje. Nema druge, to neće stati sigurno. Kako kažu do Pariza, neće dići baš do Pariza. Ali ovaj mora da se proširi, to će ići, jedan će ići tamo ka Poljskoj, drugi će ići dole ka Balkanu. To mora da se proširi, ne može da stane. Mićo, a kad će da stane? Sve je to, kako se zove, Amerika je sve zakuvala, pokrenula je taj rat i sad bi da se izvuče. Ona ima sigurno najveće troškove u tom ratu. Jer ona je dala sve što je imala od tog starog oružja, koje je mislila da će nadoknadi, neće ga nadoknaditi normalno, jer prema ovim parametrima šta se dešava na terenu, verovatno Ukrajina kao država možda će prestati da postoji. I njima nema ko da vrati taj njihov dug na oružanju. Oni su pukli. Oni sada možda imaju neke druge pogodnosti zbog tog rata, ali kad se budu sveli računi na kraju, onda će se shvatiti koliki je njihov gubitak i onda im je neminovan neki građanski sukob na njihovoj teritoriji. Mićo, do kad može rat da traje uopšte u svetu, ovaj treći svetski koji je počeo u martu Ma, ma, 2020. ma to on može trajati sledećih 10 godina. A Mi hoćemo uopšte... mi na Balkanu da izađemo jednom kao pobednici iz priče? Mislim na ljude. Pa, ne verujem. Kao ljudi imaćemo verovatno velike štete i u materijalnom, a i u ljudskom segmentu, je, znate. Ne mogu da verujem tu. Ne može niko da prođe dobro, je, znate. Ajde da kažem, eto kako se zove, verovatno će Šiptari se razbežati ako ne budu bili pametni, pa dođu da sa onim ko bude vladao tad u Srbiji da sklope dogovor. Ako budu sklopili dogovor, to je za njih najbolji potez koji će učiniti u svojoj istoriji postojanja. Jer u suprotnom će biti sigurno proterani iz ovih prostora u neku, kako se zove, tamo u Albaniji, dobit će geto. Neću da kažem, ne znam ko će vladati tada u Srbiji, to stvarno ne znam, ne mogu ni da ulazim, niti me interesuje ko će da vlada. Ne znam, ali ako dođe do nečega, ovo sada što sada imamo, ovi parametri astrološki, oni ne nagoveštavaju dobro, oni nagoveštavaju težak građanski rat. Da, u svetu ili To ovde kod on nas? ne valja za Srbiju uopšte.
On je za Srbiju strašno. Ako ja kao penzioner ne mogu da izađem napolje, da prošetam, da razmišljam da li će mi neko skinuti cipele kad budem išao da šetam, onda džaba sve. Mićo, ne znam da li si pogledao moj video klip o jesenjem ingresu, u stvari šta nas čeka na jesen i zimu, ali otprilike to, ne to, gledam ja to je skoro to ništa, što... ali dobro, ali ne gledam ja to, ali ovaj, kažem ti, nije dobro, nije dobro, jer ovih nekoliko stotina hiljada ljudi koji šetaju Beogradom, pa neće oni džabe da šetaju, oni će na kraju da se pokrenu, onako kako su se pokrenuli i tamo, kako se zove, po 99. godine. Tako je, a i sada po Francuskoj. Tačno, svuda. I videli su da Francuska ima rezultate. Pa pokrenuće se. Jedino što ovaj naš nije Macron, ovaj ne zna da popusti. I tu je problem. Problem, ali on kad bude hteo da popusti, džaba će biti onda. Onda je sve odnelo đavo šalu. To je ono, evo sad, ovo što se dešava na Kosovu, pa to je katastrofa. Onaj jadan narod tamo pati. A mi ne možemo ništa odavde. Šta možemo? Da zaratimo? Pa to bi bilo najubistveniji potez koji bi mogla Srbija da napravi. Jel Amerikanci gube rat u Ukrajini? Gube rat. Znači, oni moraju da iskale bes na nekome. Na kome? Pa na nama. Ako budemo krenuli ratno prema Šiptarima, prema Kosovu. Znači, treba sačekati. Uvijek. Kogod je sačekao, on je dočekao ono što treba da ide. Ako može. Sada, s druge strane, ove tenzije unutar Srbije, one su opasne. Znači, one su opasne za ove koji vladaju. Ne znam, nemam savet tu za njih. Stvarno nikakav savet nema. Ja, šta treba raditi u tom slučaju? Pa imaju oni svoje savjetnike, pa neki savjetuju. Ja sam ipak stari astrolog. Nisam mlad da mogu da vidim nešto, da svako mogu da pomognem. Više volim da pomognem običnim ljudima, da im kažem čuvajte se, tad vam preti opasnost po život. Pa, idite kod likara, lečite se nekako. Ne razumete? Eto, to je to. Da savjetujem političare šta da radi, to nije moje. To ima, Mićo, to je 12. oktobra Mars prelazi u znak Škorpije, ponovo će biti na ascendentu karte koju si nam dao. Znači, bit će neka opasnost. Krenuće možda ne odmah, ali za jedno u roku od nedelju dana krenuće neka opasnost. Znači, on ne reaguje u momentu punog aspekta. Znači, on uvek treba da se čeka tako, 6 do 7 dana da se aktivira. Znači, mase će se aktivirati 6 do 7 dana od tog termina. Zavisi, možda neke subote kako to ide. Pa kad pada tu subota, pogledati, kad se ta masa bude skupila i kad bude krenula, neko će stati na čelo mase. Kao što je bilo i 99. godine. I pokrenuti je. E, tu je, ne znam šta da kažem, tu je vrlo opasan termin. Mićo, šta ti misliš, da li će ove zime biti dovoljno hrane, dovoljno struje? Ma, bit će, imamo mi hrane, ne brinem se ja za hranu. Ako ništa drugo, imamo parizerije, znate. Kaže, kakva je razlika? Kaže, kakva je razlika, pitao neki, kao nema razlike između parizera i martedele. Pa nema razlike, 3% to mesa je u parizeru, a 80% mesa je u martadeli. To je samo razlika. Tako je. Neću da kažem ko je to rekao. Da. Evo ja ću dodam tamo neki. A tom delu Hercegovine se nekada ta ista martadela pravila od magarećeg mesa. Mićo, kako vidiš Srbiju sledeće godine? Ne vidim je, ne gledam je uopšte. Čekam da prođe ova. Ja gledam je od godine do godinu. Gledam je kako će proći ova da bi je pogledao sledeće godine. Znači, ovo što nam sada preti, ovo može da se protka i na sledeću godinu. To znači, ne mora to da bude sad da krene, pa bum, tras, gotovo. Može da prođe i na deo sledeće godine.
Znači, celo proleće sledeće godine je opasno kao i ovo. Jer o čemu se radi? Zaoštrava se svetska situacija. Ona se zaoštrava i kako Srbija je na neki način tu na udaru tih velikih sila. Ona je na udaru Amerike, ne velikih sila, već Amerike i NATO pakta. I oni čekaju samo naš pogrešan potez da razore ovo što je do sada podignuto. Da razore, nema nikakve veze. Pa ko pobegne, pobegao, ko ne pobegne, nema ga. To je ono što Srbiji preti. Da ne kažem, ono što gledamo u Ukrajini, to preti celoj Evropi. Ja neću sad da pričam o nečem drugom. Videće oni sami. To ne mora da krene, da bude sada, bit će za 10 godina. Ili u roku od 10 godina. Ali ja, kako sam rekao prošle godine, rat nije stao, već se i dalje rasplamsava. Na svu sreću, trenutno jedino na istoku, u stvari ne mogu da kažem na sreću, pošto i tamo ginu ljudi neprestano. Pa strašno je, rat. Ali Evropa... Bio je brat samo onome koji ima koristi, Amerika ima koristi od tog rata. Tako i Englezi kao po običaju. I Englezi, normalno. Tako je. Ali kad kod njih zaigra mečka, onda će biti kukulele. A ta mečka se mnogo približila. Ali oni nisu toga svesni. Mićo, ko će u narednih 10 godina zauzeti, da kažemo, vladavinu na svetu? Istok, zapad, ko? Pa biće podeljeno, znate. Biće podeljeno. Podelit će se na dva dela, na ruski deo i na američki. A posle će to polako da pređe, kad krene rat jačih dimenzija, atomski, onda će pući Amerika totalno. I Evropa će pući zajedno sa njima. A šta je Evropa? Evropa je kako kolonija američka. Što bi rekli Simpsonovi, oni su i najavili na ovu jesen problem na Kosovu, a onda nuklearni rat u Americi za sledeću i vanzemaljce. Pa ne znam, ne ulazim u to, ali neću baš da budem toliko oštar. Dovoljno ovo što vidimo ovo iz karte Srbije, ili nije karte Srbije, već karte Jugoslavije, te bivše Jugoslavije, koja se po meni još nije raspala. Nije se raspala zašto? Zato što je stvorena onako kako je stvorena. Imala je sve, imala je dve autonomne pokrajine. To ranije nije imala. Imala je Vojvodinu i Kosovo. Pa se polako raspada. Neće se Kosovo nikad odcepiti od Srbije, to je sigurno. Ali ja se plašim za Vojvodinu. Vojvodina ima prirodnu granicu. I ona je za sada, bez obzira ko vlada njom, jedna je stvar kad neko vlada, ali vladari se menjaju. Ako ne mirnim putem, ono, atentatima. Mnogi vladari su otišli već atentatima. Jer glavni, do sadašnji glavni šerif, on sklanja one koji mu smetaju i one kojima je nešto obećao. On ih sklanja. Jer ne treba, mrtva usta ne govore. I ne sme da se zna šta se dešava. Dok kod njih, kad pukne kod njih tikva, onda će biti druga stvar. Evo, kao u Francuskoj, na kraju su ovi demonstranti dobili ono što su hteli. Samo kod nas ne dobijaju, ali kod nas je opasno da ne bude rumunski scenario, to je to. Da, kod nas su jednog dana heroji, drugi dan izdajnici. Tačno. Nema, ova zemlja je čudo. A takva je bila, Rumunija je trpila, na kraju je, kako se zove, završila posao. Obesili su glavnog. Svi misle, kao streljan, nije on streljan, on je obešen, zaboravljaju ljudi. I oni, žena, porodica.
Ali šta da radimo? Bolje da se pogledamo malo lepšu stranu. Ja sam voleo to da ispitujem sa ženama kako žene. Sad žene ne mogu, teško ostaju u drugom stanju, pa sam to nekako razrađivao tu materiju. Da svaka žena može da ostane u drugom stanju kad god ima, ako ima menstruaciju. Znači, do 50. godine može da ostane prirodnim putem. A posle 50. godine opet može, jer može da joj se veštački izazove menstruacija, pa da opet bude, plodna i opet da rodi dete. Pa nije slučajno što neke žene tamo u nekim delovima sveta imaju decu i u 70. godini života. Ali to sve stoji, astrologija stoji iza toga, da to je sve moguće. I žena može da ima najviše folikula onog momenta kada, kako se zove, kada je neko stanje horoskopa kako treba. I može da se, ja sam došao do momenta kako može da se ne samo izračuna kada će imati najveću plodnost, već i kako plod može da ne bude ugrožen. To znači da se, ne, da se rodi normalno dete i da ona izdrži trudnoću do kraja. Ali izgleda nema želje ovde u Srbiji. Neko bi želeo, neko ne želi, je, znate. I onda više vole da kažem, kad imate to, sad imate taj sistem da država poklanja kao ovaj vantelesnu oplodnju ili šta ja znam. Ja razumete? Ali to ne poklanja se ništa. Tu se pare daju grdne doktorima. Koji negde gde uspe ili ne uspe, on uzima pare. Hoćemo imati baby boom sledeće godine? Kad smo već kod van telesa. Kad smo kod doktora i od nas ove teorije začeća i van telesnih i svega živog. Pa sve je moguće. Nisam išao toliko daleko. Nisam gledao toliko horoskop s te strane. Daj da završimo ovo, da ostane što više naroda živog. Da. Posle ćemo da gledamo i taj baby boom. Mora da se napravi. Posle, uvijek posle svake bure dolazi mirno vreme. Mićo, Martin Luther King kaže, kraj našeg života počinje onog dana kada počnemo da ćutimo o stvarima koje su nam važne. Ti i ja ne ćutim. Da li imaš još nešto da nam dodaš? Pa za početak je dovoljno. Nemojmo previše, ne treba narod opterećivati previše sa nekim informacijama. Jer obično posle toga boli glava. Da poželimo svima prijatnu nedelju, prijatnu jesen, prijatnu zimu. Što bi rekao moji dragi kolega i prijatelj Mića, da nas ne boli mnogo glava i da Mićo se u nekom sledećem malo dužem razgovoru zadržimo na nekim lepim stvarima. Može, dogovoreno. Mićo, ja tebi želim mnogo zdravlja, sreće i da uživaš sa svojom porodicom. Hvala veliko i ja to tebi želim isto. Sve najbolje, mi će uskoro slavimo rođendan i ti i ja, onda se čujemo drugom prilikom. Baži. Hvala, baži. Mićo. Prijatno. Dozvolite i meni na kraju da pozdravim ovaj kongres i u ime vlade, u ime Narodnog fronta Jugoslavije. Da zaželim vama ovde plodotvoran rad za dalje uspešno izvršavanje vaših teških zadataka. Vaš drugi kongres održava se u punom jeku stvaralačkog rada na izgradi naše zemlje. Rada na ostvarenju lepše budućnosti našim narodima, na ostvarenju socijalizma našoj zemlji. Na ovom kongresu vi ćete moći sa ponosom utvrditi ogromne uspehe koje su naši narodi postigli za vreme od prošlog vašeg kongresa i da pri tome vedra čela kažete da su tim ogromnim naporima i velikim rezultatima žene Jugoslavije dale svoj dragoceni prilog. Da je to i veliki dio napora naših svjesnih žena antifašistkinja.